posle one furiozne utakmice sa Lazarevcom, gde smo bili u punoj formi, napravili smo pauzu od nedelju dana samo oko novogodišnjih praznika i počeli odmah sa pripremama 3. januara. Prvo nam kreće prvenstvo nama i odbojkašicama, da kažem, pa smo zajedno bili u sali celog ovog raspusta, dečijeg raspusta, da kažem, i trenirali vredno. Pre svega mi trenirali za to fizičku pripremu, da vratimo pre svega trčanje kako treba, i taktičku pripremu smo dobro odradili, tako da smo se spremili za utakmicu u nastavku prvenstva. Proletar Zrenjanin je izuzetno neugodna ekipa, i sa istim skorom kao mi, znači neki pravi derbi ovog kola. Opasna sa njihovom pick and roll igrom, znači prva opasnost nam preti od njihove pick and roll igre Atanackovića, druga ispod koša Burića i treća je sigurno visoke trojke, pošto znamo da smo skraćeni u rotaciji za Lazara Rašića u prva tri kola, tako da ćemo sa pozicije trojke da imamo malo problema ako se pokušaju leđenu igru, i to ćemo svesno spremili kako ćemo da branimo i da napadamo, tako da smo spremili za ovu utakmicu. Dolazaka i odlaska nije bilo i bit ćemo u istom rosteru do kraja sezone, to je sigurno, i ova ekipa je zaslužila da nema nikakvih promjena. Verujemo sve ove momke koje treniraju, tako da neće biti promjena. Lazar Rašić, od sutra je 3. nedelja od povrede, prognoza lekara je 6 nedelja, to je 4. februar i očekujemo ga za utakmicu sa Sremom. Počeo je sa terapijama, skinuo gips, dobro teče povreda, tako da će biti to sve kako treba. Ostali, imamo sitne, možda neke sitne povrede, bolesti Borka Đorđevića, ali dobro, to će sve biti do subote kako treba. I samo da kažem još i to, očigledno dva ravnopravna rivala, da li je domaći teren jedina prednost domaćeg? Tako imaju oni dobar domaći teren, počeli su sada dosta gledalca da imaju, ali znamo da mi igramo dobro u gostima, pokazali smo, tri puta smo pobedili na gostujućem terenu, a na nekoliko, kažem, nas ostale četiri utakmice gde smo izgubili, bili smo na posledu. Bili smo na posled, znači tako da smo tu negde, daćemo sve od sebe i nadamo se najbolje.